Marco. Evo kurmo, ja te moram se zahvaljam. Ako nastaviš ovako, šta? Da ti sebe toliko ne ceniš, da tebe ljudi gledaju ovdje kao krpu, kao nebitnog, kao jadnika, kao slepca, kao nekog s kim je sramota da kažu da se druže, razumeš? I da ti posle svega toga nastavljaš njima da dodaješ stvari, da im daješ stvari, da budeš top sa njima, da šetaš s njima krugove i ostalo. Ako nastaviš, neće biti sramota što sam ja sa tobom. Šta se dešava među vama? Kristijane, njega je za stolom. Stara, Franc, svi ga ponižavaju. Nikom... I uvek jednu rečenicu kažeš. Da li ja mogu da kažem nešto kad ustanem? Pričaš. Kristijane, tu rečenicu sam ovdje ponovio za 4 mjeseca 4000 puta. Izvini, brate, a zašto? Zato što ne pričaš, nego se raspravlja sa drugima. Čim te preseku, ti nema snagu da nastaviš. Odjebeš, ignorišeš, obrati se nekom trećem ili njoj i nastavljaš da pričaš. I oni padaju. Nek priča ona preko tebe, ti se u sve sredi i gazi. Da imam taj bariton koji ti imaš, a ne mogu. Ja imam groma glas promuko, a ne mogu. Ako se derem, odmah promuknem. Jer imam felu na glasu, na oca, prenao ga na sina. A ti to, to što se čujete, ti, Toma, Paola i Tomović. Pa mene bi čuli u Beogradu kad bi komentarisao. Moraš da brani sebe, nju, svoj stav, svoje mišljenje. Ja sam ti lepo rekao, nemoj da mi diktiraš kako ću ja da se ponašam. Šta sam uspio, ženske glavo, koga zanima, jesi ti normalna, gdje sam uspio? U čemu sam uspio, be? A šta sam htio, be, više, reci mi šta sam ja to htio, ti si u mojoj glavi, ajde reci mi šta sam ja to htio. Devojka rekla da ti drugoj devojci... Što ti ne kaže ako je istina? Što, pa što se ne zakune i ne kaže? A što se ne zakune i ne kaže, nego petka tako, ajde ne kaže. Što se ne zakune i ne kaže? I ne kaže. Može svako ovdje da se... Šta? Pa nek misli, nek podigne petoro ljudi pa ne kažu. I nek kažu to. I šta i da... A šta i da kažu? A šta i da kažu? Ne čudim kao p***a nego... Ajde, mogu. Ne mogu. To je tvoje gledanje svega toga. To je tvoje gledanje što si ušla pod uticaj ovih ovdje ljudi. Evo ti ih ovi ljudi, idi savjeti se sa njima, idi priče naše probleme njima. Idi, poveravaj se, idi se radi. Jer nikome ništa ne pričam. Od svima tebi pričam najbolje, a ti dođeš i meni ovdje liježi i pričaš. I ti se s njima ovdje poveravaš, ližeš im se, govoriš o nama dvoma i tako da i sad, evo ti. Evo ti sad to, ajde. Ja ne znam šta više, kako da se ponašam, šta radi, pa koga gledam bre, nikome ne zanima bre. Pa zato što ti znaš, zato što je... Ajde. Ne radim to. Nisam ni stopčio ni poružio. Ne. Nemoj da mi vučeš gubicu, zašto me vriča? Pokreni. Da, ti za sobom je vriča, prodaješ i mamu i tatu i brata i sestru, sve, ajde. Vidim, baš sam prodao nekoga. Ajde, dođi. Baš sam prodao nekoga. Dođi. Baš sam prodao nekoga. Ajde, da se gledaš u tuđe pitke, namiguješ? Da. Treba mi drugi namiguje me ovo. Flerke, malo, idem blenicu, svima moći se ovako u dulju, hvata mi ih ovako, smješka mi se. Pa što čutiš?